Dobrodošli na kanal Životna sila. Pomešajte ovo sa jogurtom, stomak radi kao lud. Mnogi ljudi imaju spor stomak, nadutost, gasove ili osjećaj težine posle jela. A onda kupuju razne skupe preparate, a ne vide da možda već imaju nešto veoma jako u kući. Danas ćemo pokazati jednu jednostavnu mešavinu, koju mnogi koriste za stomak i varenje. A posle recepta ćemo objasniti zašto ljudi kažu da ovo bukvalno čisti stomak. Potrebno je 1 čaša jogurta, 1 puna kašika mlevenog lana, pola kašičice cimeta. Sve dobro promešajte i pojedite ujutru ili uveče. Ali ako ovo pojedete uveče umesto večere, mnogi kažu da ćete ovu kombinaciju preporučivati bukvalno svakome koga znate. A sada dolazi najvažniji deo. Zašto ovo tako dobro deluje? Jogurt sadrži dobre bakterije koje pomažu varenju. Zato mnogi ljudi kažu da im stomak bude mirniji i lakši. A lan je posebna priča. Kada se pomeša sa jogurtom, lan pušta gustu masu koja prolazi kroz creva i mnogi kažu da bukvalno čisti stomak kao metla. Zato ljudi često imaju osjećaj lakšeg stomaka posle ove kombinacije. A cimet? Cimet se koristi godinama, jer mnogi veruju da pomaže apetitu, slatkišima i sporom metabolizmu. I plus, ova kombinacija bude mnogo ukusnija. Napišite komentar da li biste probali ovu kombinaciju i šta vama najviše pomaže za stomak. Ovaj video je informativnog karaktera i ne predstavlja savet lekara.